dragi odnosi, dobroveče. Želim vam ekipa naše i vaše televizije. Znate jedno čekate da vrazi, za ne. Kako nam javljaju naši reporteri sa ovih mesta, oni pakuju poklade koje će vam podeliti. Radimo se. U večerašnjem programu za vas predstavljamo ekskluzivne vesti sa lica mesta. Ali pre toga, pozdravimo našu tajanstvenu vas. Bolje reći Bošću. Predstavit će vam je dobro poznata i svima draga voditeljka Ledenka Zinić. Ova muzika. Ej, Pepeljuga. Ovo je Snežana. Trebalo bi da je na TV-u. Je li ovde Planet? Thank you.
Novi bokter. To je naša kolica. I naša kolica. Baš neće. Kada se radi? Pa još sam mali. Benovi. Ono što još. Družino. Gospodinu crvenu, na daleku svatnom kraju, deda mrazi. Kirna svatnom na našem noći. Zli Peter i njegova družina ukrali smo u pokladu. Deca širom svijeta ostaće bez pokladu na ugodišnjoj noći. E, nek izgled stolici. Osim ako... Osim ako se mi dobro smo njegovatno pokladu da mrazi. Šta vi mislite? Mož. Da. Da. Mož. Mož. Stolici. Stolici. Super. Okay. Moš misli da ste sada kruga napravili bokos. Opet vesici. Bog te masu. Sitance. Grmljavina, kiša, pa suša, bela bunda, kratka, bele čistice. Pa šta ovo znači? Ko mi je sve za što je planove? Znam, ne treba niko ni da mi kaže. To je ona. Ma neću ime. Mati, znam. Ja ti znam. Hvala što ste mi potrebno. Bilo mi je lepo, ali žurno. Zato, prezi za štampu, snimanja, prijemi. Au, ljudi, šta je? Može, nije meni problem. Ponovno, vesti. O, pet vesti, pa 9 sati vesti, Bog te masu. O, Bog te masu. Prekidemo program zbog ekskluzivnih snimaka iz proračuna zloglašene banke Zlog Petra. Sledeći snimci nisu deset mlađe od 6 meseci. Može. Gde je banda? Šta to šuška iza vas? Gde je banda? Do jedan. Do... Ko je to? Banda Zlog Petra, može. Ovdje ima dvoja. Ajde da ih sakrijem kojom posle. Mama, ima ima.
Ko se nam priča, ome? On je perete. Zeli perete. Evo mi, mi samo dajte. Opet oni pa... Sada ću rekao da je šta su pisao. O, napad! Što se gore? Što definitivno nije Deda Mraz. Da li vam ovo liča Deda Mraz? God. Odi, Deda! Pa beži dok! Ajde, ajde, prošlo malo.